Pa devojke, dobrodošli na moj kanal. Danas vam spremam jedan drugačiji video. Ćao devojke, dobrodošli na moj kanal, danas da vam daj mi Dinu i idi da čutite, ajde. Daj mi, ali stvarno sad snimam i nema prekidanja što god daje. Smiri se! Smiri se, ne skače. Ćao devojke, dobrodošli na moj kanal. Danas vam spremam jedan drugačiji video. Snimam u kući, u totalnom sam haosu. Za par sati putujem na more, tako da kad vi budete gledali ovaj video, ja ću biti u lepoj Grčkoj, sunčati se, kupati i odmarati. Naravno, možda pretpostavite o čemu se radi. Snimit ću vam šta ja to nosim na more. Nešto od kozmetike, nešto od apoteke. Idem sa detetom, tako da moram da budem spremna na sve. Trudila sam se da budem praktična. Ovo je Dina, koja je skakala sat vremena, a i neće da pije vodu. Trudila sam se da budem praktična i mislim da možda jesam praktična, pa vidjet ćemo na kraju da li ja sam ili nisam. Ne znam ni šta pričam. Imam publiku ovde, molila bih vas da priđete i da se javite, pošto neće da me puste na miru. Ovo je moj dragi sin ovdje, u majicama, tek se sad probudio i on će da vam pokaže nešto, ajde, molim te. Ovo je Angry Birds šampon, na ga vidite dobro, da, to je Angry Birds šampon i jako dobro miriše i sve to, a njegov poklopčić može za deset služi kao igračka. Molim te, priđi. Ovako. Da. Sada da pokažemo kako se to otvara i zatvara. I evo ovako. To se ovako izgleda. A ovako se otvara. A ovako se zatvara. Da. I imamo još jednog iz publike. Molim te priđi. Ovo je Nikola. Ovdje ruši sve sa strane. Kažimo. Ja se zovem Nikola i moj kanal se zove Nikola Games NN. On je svoj kanal, naravno, za šta drugo nego za Minecraft, glupost. Pozdravljam Serbijana koji je, jel te, ako niste znali, izašao u Malom zabavniku, tako da nam se deca edukuju o igricama i u zabavnicima, verovatno će ući i u školski program. Ostavit ću vam njegov link kanala, pa ako imate decu, molim vas nek se subscriberuju na novog youtubera. Molim vas da me napustite u sobu i da budete tihi. Doviđenja, prijatno. Ćao. Doviđenja. Rekoh ja da je kod mene opšta ludnica. Na odmoru sam, kuća mi je puna, ali to me neće sprečiti da vam snimim šta ja to nosim na more. Kao što rekoh, trudila sam se da budem praktična. Apoteka, hemija, Angry Birds, šampon i kupka. Ovo ima da se kupi u DM-u, verovatno će biti zanimljivo i vašoj deci, unutra je glupost čista. Sa tim smo dva popunili kadu i pravili penu, ali ovo mora da se nosi na more, bez ovoga ne sme da se krene. Tako da ću ja unutra staviti naravno Nivea Soft, što inače koristim za kupanje deteta. Krenut ću od šminke i moram da vam kažem da će vas ovo prilično iznenaditi. Moram da vam pokažem nesesarčić. Kad smo već kod nesesara, tu je i torba za plažu. Tako da i ovog leta letujem sa Sephorom. U nesesaru nema puno stvari. Kao rekoh ja, iznenadit će vas. BB krema, Evelyn, naravno. Maskara. Ovo je Rimmelova Scandal Eyes Extreme. Essence olovka za usta u broju 0,5. Rumenilo Essence, to jest nije ni rumenilo, ovo je kao bronzer, neki blagi.
olovka za obrve, Nivea Lip Butter i naravno moja omiljena četkica. To je sve što nosim u šminke. Ove godine planiram stvarno da idem da se opustim, da sunčam, da ležim, da čitam. Ovo je nešto za svaki slučaj, naravno i tuperi za skidanje šminke. Tako da, što se tog dela tiče, mislim da sam vrlo praktična. Sada ćemo da krenemo na hemiju i negu. Prije svega moram da vam se izvinim za ovaj ruka. Gledajte kako to lijepo izgleda. Evo je i druga ruka. Nadam se da se lijepo vidi. Ovo sam namazala sinoć, to je noćas, negdje oko 1:30, sad je 11 ujutru, to je Golden Rose lak u broju 106, koji mi je trajao celih nekih 8 sati, a pritom ništa nisam radila. Tako da je to ta priča, kasnije idem da konačno stavim gel lak i da budem mirna 10 dana. Za svaki slučaj, iako ću uraditi gel lak, ponela sam ovaj, jel te, Evelinov magični set, koji je stvarno magični, 100 puta sam ga spominjala, tako da neću sad opet da pričam i da vas davim. Ponela sam Clarins za čišćenje lica, ima još malo unutra, ali taman mislim da je to odlično i da će mi završiti posao na moru. Ponela sam od kremica sve ove Evelinove testere koji su mi poslali, tako da ću imati lagano 11 dana da testiram i da vidim šta i kako i posle mogu da vam javim. Tiče tih losiona za telo i tu sam vrlo bila praktična. Ovo je Guerlainov body lotion, tako da i njega nosim. Nisam ga do sad probala, tako da ću i to da istestiram. Gumice za kosu. Mala šnalica, to je uvek neophodno i nikad nije više koliko god da imate. Ne znam zašto se ovde našla u pogrešnom neseseru je konac za zube. Ja bez toga ne mogu, pogotovo što su mi donji zubi i jako gusti i krivi. Tako da bez toga ne idem nigde. Što se tiče nege za kosu, na plaži, ja to svake godine radim i svake godine mi se zaista ne ošteti kosa, koristim placentu, neću da nosim ovo ovoliko pakovanje, poneću u neku kuticu malo i to nosim sa mnom na plažu. Kada se nakosim, prvi put kada nakosim kosu, ja lepo kosu utrljam, ja lepo to utrljam u kosu i onda sam zaista mirna, niti mi se ošteti kosa, niti je sprži sunce, niti slana voda, stvarno super štiti, tako da ako imate placentu ili bilo koje neko pakovanje koje inače koristite, slobodno to ponesete na plažu i stavljajte. Onda ovdje imam ovako torbu. Ovo što je u kestu su šamponi i te gluposti. Ove godine neću koristiti Avonov šampon i ono pakovanje koje inače koristim iz prostog razloga, zato što nisam stigla da naručim. I kupila sam L'Orealov balzam i L'Orealov šampon. Pre sam probala, znam da je okej, tako da ću i ove godine super da prođem sa tim. Što se tiče tela, kupila sam Niveinu kupkicu i to je to. Svi ćemo, i ja i suprug ćemo se kupati sa ovom kupkom, ništa, kažem, neću da preterujem da nosim sve posebno što inače koristim, idem da se lepo opustim i prvi put u životu sam rešila da budem praktična. Faktor plus 50, ove godine moram da se mažem, inače nikad u životu svom na moru nisam mazala ništa, nikakvu zaštitu, sem maslinovog ulja, jer nikad nisam izgorela, vrlo brzo procrnim i stvarno nikad nisam imala problema, ali ove godine ja i dete moramo mnogo dobro da se štitimo, zato što smo naravno imali te glupe boginje, tako da sam izabrala maksimalnu zaštitu, plus 50, Niveinu Sun Protect. Ovo moram da vam pokažem, ovo mi je drugo pakovanje, skoro sam ga otkrila, negdje sam bila, zaboravila sam dezodorans, pa sam se vratila u DM da kupim i oduševila sam se. Ja inače koristim Niveu i DAP i ništa drugo, vrlo redko menjam dezodoranse, ali ovo me je oduševilo. Uopšte se ne osjeća kokos,
toliko koliko se osjeća nektarina, u stvari taj pomešan miris je fantastičan. Tako da ću se prskati sa ovim ovog leta na moru. Šta ovde ima? Jimmy Choo. Još razmišljam da li da ga nosim ili da kupim neki onaj mali ekonomik, prosto neću da razmišljam da li će mi se polomiti, a i neću nešto negde posebno da izlazim, tako da mislim da će mi onaj ekonomik završiti posao. I to je to. Sada ću vlažne maramice, papirne maramice i sve te neke gluposti, a sada ću preći na onaj zbiljni deo. Na apoteku, ako idete u Tursku, u Egipat, i ako nije Crna Gora ili tako nešto slično, tu definitivno morate da se obezbedite, pogotovo ako imate klince, ako imate decu, ne treba da jurite tamo, nikad se ne zna šta će da se desi. Ja sam se trudila da budem praktična i da ponesem ono što je zaista neophodno, prva pomoć za ne daj Bože. Hidrogen 3%, ako se dete ogrebe, ako se nešto desi, ako je neki jači ujed, ovo je definitivno neophodna stvar. Sinopen mast, opet ako su ujedi u pitanju ili ako je neka alergica, da ublaži taj svrab. Probiotik, svi znate zašto služi probiotik. I jedna stvar bez koje ja ne idem na more, dok mi je ognjen bio manji, ja sam kupovala sirup, sada je Jelković dečkić, tako da može da pije tablete, to su enterofuril kapsule. U slučaju da ima stomačni virus, da i povraća, da dete ima proliv, da vi imate takvih problema, ovo je stvar koja rešava problem ovako i bez ovog ne treba da se ide nigde, pogotovo ako je Turska, ako je Grčka, ako su to neka veća letovališta, pa čak i Crna Gora, ovo je stvar koja je definitivno, definitivno neophodna i koja, kažem još jednom, ovako završava te probleme. Rehidromix, ako je dehidracija u pitanju, ja volim da kupujem ove ovako kese, zato što su praktične. To je bukvalno infuzija koja se pije, pa i ako ste umorni, ako je, opet kažem, dehidracija u pitanju, ako ste imali stomačnih problema, ovo diže iz mrtvih. Ja ovo inače pijem i kada, recimo, puno radim, kada ne spavam, kada mi je sezona, pa po 4-5 dana za redom imam posla od ujutru do uveče, ovo rasturim u flašicu, guzkam po cijeli dan i zaista, zaista, kažem, diže iz mrtvih. Don jod, autan, imamo ovo i u stiku, kupit ću i ono i u spreju. Mi idemo u Enei Pori ove godine. Neko nam je rekao da tamo u nekom delu ima komaraca, tako da smo se onako obezbedili. Jedna osoba mi je to rekla, ako nešto više znate, slobodno mi kažete, mada opet mi ništa neće značiti jer ja večeras putujem. Hanzaplast, Brufen, Flimucil, ove kesice. Ja kupujem i za sebe, kupujem i za dete, pogotovo što na moru prvih 2-3 dana, ja koja sam pušač, muž koji je pušač, dete koje se davi, guta vodu i sve ostalo, mi kašljemo tih prvih par dana na moru i onda uvek nosim ovaj flumucil, zato što ubrza to iskašljivanje i mislim da je odlična stvar. Jedinstveno, to je u stvari zamena za pressing, bilo koje tablete za alergije. Ne morate da nosite cijelo pakovanje, možete da ponesete 2-3 i da imate za svaki slučaj da se naće u slučaju, ne daj Bože, neke alergijske reakcije. Pogotovo ako volite da jedete svašta i da pijete nešto novo i ako isto vodite dete koje će sve to da proba, nije isključeno da može da se desi neka alergijska reakcija, pogotovo ako ste skloni alergijama kao što je slučaj sa mnom, tako da ja nosim to i nosim Esradin, to je lek koji inače mi je prepisan kada su neke jače alergije u pitanju. Ovo je Reglan za želudac, Tidin šumeći, njega sam ponula, ponuću samo ove dve.
I ono što obavezno nosimo, još uvijek nisam kupila, nosim neki antibiotik širokog spektra. Obično uzmem Tamkla, jer u svakom slučaju se to najčešće prepisuje, da li je upala uba, da li je upala grla, da li je infekcija grla, šta god da je, uglavnom lekari to prepisuju. Ja znam da to ne bi trebalo da se radi i znam da nije pametno da antibiotike uzimate na pamet, ali definitivno se uvek obezbedim na vreme u slučaju da se, eto, ne daj Bože, desi tako nešto. Ono što isto obavezno nosim i što bih preporučila svim ženama jeste kanesten. Da li je mast, da li su one tabletice, ponesite za svaki slučaj. Ja sam pre par godina, kad smo letovali u Kušadasiju, toliko imala problema. Prvo što sam imala menstruaciju dok smo putovali, drugo što su to i javni WC-i, i prljavo, i vrućina, i svašta nešto. I dobila sam tada kandidu. Na moru sam se našla u Turskoj. Našla sam se u Turskoj, u sred Kušadasija. Turci ne znaju engleski po apotekama, ja ne znam turski, ne znam kako da im objasnim da mi treba vaginaleta. Jedva smo se nekako sporazumeli i snašli, ne pitajte kako. I od tada sam zaista spremna, to ništa nije nemoguće, to je, mislim da svaka druga žena ima taj problem sa kandidom, tako i ovo ponesite, neka ga, nek se nađe, nije na odmet. Ne za, naravno, soda bikarbona, nekoliko ovih kesica ću poneti. I mislim da je to to. Ako sam nešto zaboravila, a verovatno jesam, vidjet ću na kraju kada se skroz spakujem, ostavit ću vam u opisu. Još jednom izvinjavam vam na ovom haosu kod mene i ovoj gužvi. Prosto danas je takav dan, maksimalno opušten, maksimalna demokratija. I još jedno hoću da kažem, pre nego što sam krenula da snimam, gledala sam video Dani Tuketz o naš četkicama, gde mi je toliko lijepo nahvalila. Ja joj se ovom prilikom zahvaljujem. Puno je ljubim i moram da je kažem da će se verovatno poroditi dok sam ja na moru. Zato joj unapred čestitam, unapred joj želim svu sreću, unapred joj želim maksimalno uživanje koliko je to moguće sa ženom koja se tek porodila. Ali svakako ću svih 10 dana da mislim na nju i da joj držim palčeve. I okupaću se par puta i za tebe i popiću i neko pivce isto za tebe. To bi bilo to. Puno vas ljubim. Vidimo se. Ćao!